Unit 18. Planning a weekend. Steve Bond planira vikend u Šumadiji. Moj prijatelj Jovan me je pozvao da dođem u njegovu vikendicu. To je blizu Beograda, oko 80 kilometara. Ići ću kod Jovana. Poći ću u petak posle posla. Otići ću pravo kod Jovana i tamo ću spavati jednu noć. Sljedećeg dana ću biti sa Jovanom prepodne i šetat ćemo po šumi. Verovatno ćemo ručati zajedno, a ja ću posle ručka da idem na Oplenac. Čuo sam da je Oplenac vrlo interesantan. Ostaću tamo do 5 sati, a onda ću da idem u Aranđelovac. Tamo je hotel Izvor u kojem sam bio prošle godine. Sigurno će biti slobodnih soba. Ostaću u hotelu tu noć. A šta ću da radim u nedelju? Sigurno ću ići u veliki park preko puta hotela. Šetat ću, gledat ću skulpture u parku, ići ću na kafu, čitat ću novine, razgovarat ću sa ljudima. Možda ću ići u gradski muzej. Posle muzeja ću ići na pijacu. Kupit ću voće i povrće za sljedeću nedelju. Šumadija je poljoprivredni kraj, pa je voće i povrće ukusno i kvalitetno. Mislim da ću ručati u restoranu Aleksandar. Ješću šumadijske specijalitete i piću oplenačko vino. Posle ručka ću još malo da šetam i onda ću poći u Beograd. U Beogradu ću biti oko 6 posle podne. Imaću dosta vremena da radim još nekoliko sati. Večerat ću kod kuće. Ovo je vrlo dobar plan i bit će to interesantan vikend. Javit ću se Jovanu. Steve je telefonirao Jovanu. Zdravo Jovane, ovdje Steve. Hoćeš li doći kod mene u petak uveče? Naravno, doći ću oko 6, izaći ću ranije iz kancelarije. Da li će i Maja doći? Nažalost, ona neće moći da dođe. Doći ćemo zajedno drugi put. Hoćeš li ostati do nedelje? Neću ostati ceo vikend. U subotu ću spavati u hotelu. Mislim da će ti ovdje biti vrlo lepo, pa nećeš želeti da ideš u hotel. Vidjet ćemo. Vocabulary. Pozvati. Poziv. Vikendica. Sljedeći. Sljedeća. Sljedeće. This is a mistake. Sljedeće. Skulptura. Čuti. Poljoprivredni kraj. Sigurno. Misliti. Ukusno. Kvalitetno. Izaći. Verovatno.